Trenutni vodostaj kod Smedereve plus 486 cm, što je 12 više nego juče, znači da je vodostaj u dolasku. Ledostaj je 100%, što znači da je cela površina reke zaleđena i led stoji, ne kreće se. Od Zemuna nizvodno do Đerdapa je ledostaj. Kada će da krene pitanje, juče je nešto krenulo u Beogradu, napravilo je haos tamo u marinama, na restoranima na vodi u Dunavcu kod Velikovratnog ostrava i hotela Jugoslavija. Samo nebo zna kad će početi ovo da se topi, zavisi od temperature, od danas je dosta toplo, tako može se desiti da to krene u Smederevu na Sidrištu, trenutno ima 50 i Grodskoj trenutno ima 52 plovila, od toga je 10 sa sobstvenim pogonom i 22 bez sobstvenog strane zastave, znači ukrajinske, rumunske, nemačke, bugarske. Svi su za sada bezbedni, međutim kada krene led, pitanje je šta će se sa njima dešavati, ali su brodovi u pripravnosti, ako nešto zatreba, bit će pomoći. Ledolomci po svim obećanjima sa viših instanci nisu krenuli, jer se pričalo da ledolomci nisu prvo da su spremni, a posle toga da nisu potrebni da rade. Opasno je što u Smederu stoje dve baže sa 2670 tona mazuta i oko 1000 tona baznog ulja. Ako dođe do slučajnog oštećenja od leda tih barži, bit će katastrofa. Nadam se da neće. Velika Morava, koja je, da kažem, vaša i naša reka, je potpuno zaleđena, ledostaje i iznad Ljubičevskog mosta, nizvodno do ušća. Što se tiče nje, poplava ne treba da brinemo. Iako dođe naglo topljenje leda u gornjem delu, bit će opasno na delovima gde su ove bujčaste reke, kao što je Južna Morava, gde je veliki sliv.